Nakon što je predložila Mari Kulić da izvede pesmu Mine Kostić Isti igrači, Miljana je smislila da će ona izvesti numeru Nije mi do s. Odmah je počela da planira sve, a sa Janjušem je pričala o ovome, ali i o svojim odnosima u kući. Osobe sa kojima neću biti u kontaktu do kraja realitija su KG, MG i LČ, otkrila je Miljana. A voliš LČ, pitao je Janjuš. Ne, neću da pričam, odgovorila je Kulićeva. Nije mi do s, nadovezala se Miljana. Meni nije do svađa, ispričao je Janjuš. Hajde da imamo s da se ne bismo svađali. Odmah bi završilo na Pink RS. Miljana i Janjuš imali s, odzvanjali uzdasi. Janjuš je posle s totalno odlepio za Miljanom. Kakav će im dalje biti odnos? Ostaje da vidimo. Prokomentarisala je Kulićeva. Ako se napijemo, možda završimo u izolaciji večeras. Mnogo sam emotivan, priznao je Janjuš. Pa šta bismo radili drugo u izolaciji, rekla je Miljana.